Mađo, družio si sa jednom devojčicom, ona je iz Barajeva. Bila je ovdje u realitiju. Čekaj, Barajevo, to okolina Beograda. Jeste. Ološ, ja ga hranila, bre, smo bila je ovdje u Petici. Ja mislim da je Petica bila. Reali... Sandra Todić. E, s njom se družio. I ona je objavila tad, išao je live, gledala sam kod nje na, da li Instagram, da, na Instagramu mislim da sam gledala. Jes, Instagram. Smrljiv komali, smrljiv. Usta i ono, razumeš, jedan. Videla 3 sekunde o čemu se radi i izađem. Katastrofa. I onda na sistematskom ga prepoznam, još on krenuo da viriš, da vrišti. A, Sneža Jovicić, ja tebe volim. Ja tebe ne volim, ne možeš. Prljeve su nam ruke, čačkom u leđe. Ali ne deram se. Ali prljeve su... Ali neću da stiskam. Ne veze, ali prljeve su nam ruke. Čubre je. Ne mogu. Zdrži ovo. Ne obraćaj mi se. Ajde, drži sad. Ma, baš je loš čovjek. Jučer ja sa Šan tu, razumiješ, molim ga vratim stvari. Znam, ne pratite tu nekog, skratiš mu stvari, vratim mu zaraz. Gdje on poslije pola stoga samo sam uzma mulja po stolu. Jel ti znaš da ću baciti prazne tamo? Pa ne, nije to, nego ja znaš što tamo radi. Tako mi. Pitaš da ti imaš sada kod nas? Naravno, da tamo stoje. Lako je pogoda da neko nekome priđe ovako. Ti? Ovo je Luka, reći. Ti si. Misle da će da izazove pažnju. Ma znam. Bro, mene nema zašto me nije molio. E, to ti je oličenje, to ti je oličenje da si loš čovjek, a ti niko ništa nije poslao. Sigurno si nam ti interesna sfera. Oličenje, bre. Ajde, iskuliraj, majke, pričamo nečem drugom stvari. Jel znaš što znači drmati kavez? Ko što si to čuo od mene? Ovo radi namjerno, Mićo. Ne, ja mu rekao. Evo će nas provozira sad. Treba cijela kuća te kulira, da te odjebe. Ma ko te napada? Ma šta te napada? Ja rekla Bojan. Meni moje ime još jednom. Ja rekla Bojan je u svađi, ko ti drma kave, za on zapamti, on nema pojma što znači ko ti drma. Ljubav mora na mene. Jeste, aha. Šta znači rečenica ko ti drma kave? Nisi, počupat ću ti se. Jesam ljubovoran sam. Pa dobro, makar priznaj. Još priznajem, ljubovoran sam. Pošto već hoćeš da me citiraš i da koristiš rečenice koje ja koristim, onda uzmeš i objasniš mi šta znači. Pa da izdržati ovog ljubomorka Božitara, što je ljubomoran na mene, ja njega nisam. Što bi je bio ljubomoran nekog ja? Ja u sebi sujetu, slađa blinda, tu nešto mi preti i uče mafijašima, Sneša. Ajde još nešto, ajde mi izgovoriš noj. Pretiš mi mafijašima, pretiš, ja u ludnici. U ludnici, da, pretim ti ludnicom, i? U ludnicu. 10 ljudi će da protiv tebe... Da piše po meni. Tako je. 10 ljudi će na suđenju protiv tebe. Sram. Ja ću prvić, zatvorit ću tu ludnicu. Ajde još nešto po meni, slađa blinda, pošto ne. A ti si jako opasna. Ajde po meni. Oto, da Uroša Stanića ćeš da napišeš referat. A ti si jako opasna. A ti si jako opasna. Ti živiš na jednom detetu 22 godina. Ti si živiš na davnom. Nemoj moje ime da spominješ. Pa ti prvo mene sad spominješ. Ne, ja sam rekla Boži da te ne dira. Pomeri. Znači, Božidara, što me ne diraš? Ja sam ti rekao da si u pravu. Ja ne znam šta je to. Ja sam ti rekla. Pa što me dirate, ljudi? Ja sam te dirao. Uroš Stanić. Gotovo referat u njemu. Važi, slobodno. Da, u stvari, jer sam ti rekla 100 puta. Navođenje, možeš da me navodiš? Ma Božidara, nemoj moje ime da spominješ. Da, ti imaš Božidara nalazi. Nećeš u zatvoru da završiš. Nego ću ja sve da uradim da te zatvori malo ludaru. Jesi, ti jesi ludaru. A što će ti podižaš ljude koji su ludnici? Pa ti jesi ludar.
neću, da ja neću da budem ovde, znači pored tebe, neću sa čovjekom koji radi takve stvari. Mene je strah tebe tog ponašanja. Zašto kradeš garderobu? Mene je strah što nikad u životu, nikad u životu. Hranu. Nikad u životu, nikad u životu, nikad u životu. Ja te videla li? Nikad u životu. Dajte klip kad kradeš hranu. Naravno, gledalci znaju da ja to nikad ne radim. Što baš mene napadaš? Što ste ljudi? E, uroše usta iz kreveta. Još jednom ako on bude rekao slađa blinda porcelina. Vi mene napadate. Zatvorit ću te, opasna. Opasna si. Mafijašica. Preopasna. Šta ti je? Poslušiš sa mafijašima. Sa mafijašima se druži. Da, dečko mi je mafijaš. I šta je problem? I sad trebam da se ja plašim za mene i moju mamu. Što ponižavaš ljude? Da, da, za mene i mamu moram se plašim. Tako da ja sam usta iz kreveta. Treba da se plašim. Jel ti stvarno misliš da ti možeš nekome nešto da kažeš da se ništa ne desi? Strašno. Imam pravo da kažem. Možeš li da mi kažeš? Imaš pravo i da ponudiš se tu. Ne bojim se. Što se crveniš? Ne bojim se. Šta si mi rekao u lajnu? Zato što se plaši moje mame. A ti si rekao da smo ganjali zbog Ane. A ti si rekao da ćemo urinirati po faci. A ti si rekao da ćemo urinirati po faci. I da ćeš završiti u ludnici. Srati, bi slušala to moja mama. Je slušala to moja mama. Tužit ću ja tebe. Tužit ću ja tebe. Usrećeš mi se u život. Slušala nas popuć za mene. I ti meni si rekao usrećeš ti se u život. Znači misli mene da se usreću u život. Sram te bio. Sam sebi sam se usro. Sram te bio. Da mi govoriš za ludnicu. Pozdrav za sve osobe. Nikad u životu. Nikad u životu. Pa gledalci imaju snimce kada te vide. Sram te bio da ponižaš ljude koji idu u psihijatrijske ustanove. Sram te bio. To nije već fuj. To nije već fuj. Ovi Božidar. Ovi Božidar puca od ljubomore. Ovi Božidar puca od ljubomore. Ajde reci. Slađa lađa blinda porcelina. Pa reci. Sad. Ajde pičko. Ajde pičko. Ti imaš muda. Neće kad ti hoće. Ajde vidim da radiš fejk. Ajde daj daj. Ja budem zanimljiv. Ajde pičko. Ajde pičko. Ajde pičko. Ajde pičko. Bože što sam ovo. Ljudi kolom drago. Zvalio sam te sklipo. Još jednom. Još jednom. Zvalio sam te mafijašima. Ovaj Božidar ljubav mora na mene. Kada bude spomenuo moje ime, Mirata, kad se daje da se tu traje, demonstrira nasilje, lepi niče mi psuje mamu bez razloga. A ti jadan doba! A ja te usto, ja usto iz kreveta. Uroš usto iz kreveta i nikom ništa ne radi. A iz depresije se konačno izašao, ja? Od srca srce. Jesi izašao iz kreveta? Da opet ću da te ostavim iz strane, jer si real. Iz depresije konačno. A što imaš proti ljudi koji upadu u depresiju? Izvini, slađo, molim. Molim. Niste u depresiji, koji su u depresiji, trebaš da podržiš. Trebaš da podržiš, da izađu što prije iz te depresije i da im pošliš ljubav i podršku. Ti si Aneli najstrašnije vređao. Ja svim ljudima koji su u depresiji šaljem ljubav i podršku i da što pre izađu iz depresije. Što ti će Aneli, Anđeli, ja nisam vređao. Aj, molim, ti prošete do jezera pa se vraći. Nisam Aneli isto, nego Aneli isto, ali mene tu sama pričala. Aj, molim, ti idi do radija, tamo do kafije pa se vraći. Šta ti ja radim, ja te ne diram, ne primećujem te ovo čovje. Još jedno moje ime, be. Još jedno, spomeni moje ime. Svaki put kad spomene ime, sve ćemo mu uzeti, jer jasno to. Je to jasno? Sve ću ti uzeti, mislim, nemaš ništa. Realno nemaš ništa. Naravno, mafijašice. Nemo ovo ništa, ti uzmem, zato ćeš biti u zatvoru. Naravno, mafijašice. Ili bilo gde, biraj gde ćeš. Naravno, mafijašice. Naravno, mafijašice. Ja znam da ste ljubama na meni suvate, sam prvi put te ovdje ušao iz dominirao, a ti možeš da budeš nekome ti ušao iz dominirao, pa ti predvrt skurnje elite 7 kralja. Uroš nikom i nije drug zarad kadra. 18 vratova na Zlatiboru. 18 komada apartmana. 18. Pa dole ne uroš da. Jer ja ništa. A šta će napijati da ti rade? Da te šutiraju? Ti imaš i ti si bolji čovjek od mene što imaš više love od mene. Naravno, da sam bolji čovjek. Ja sam bolji čovjek od tebe jer ti si ovdje kad te ljudi hrane. A i ljudi tebe kad hrane ti ga sutu pe. Čekaj, ostavi mi malo kupusa, Žano. Žano, ostavi kupusa. Ostavi mi kupusa. Sada si izdao stanje. Što imaš protiv pijaci i bovljaka? Što ti je pijaci? Nikad budeš otišao tamo. Ti nešto me ti izađeš. Ja neću ti izađeš. Hoćeš mene da zoveš da me... Ti ćeš mene da zoveš da me... Da te spasim. Veruj mi da hoćeš. Evo, ja ti je danas je peti, zapamti što sam ti rekla. Da te ja spašavam. A ja sam dobro čovjek možda ti spasim. Možda. Ponašaj se, Uroše, sa mnom ne možeš da pamti.
Ja sam u šoku. Budi u šoku. Ja sam rođen... Ako je... Šta je ovo ljudi? Ovo je ljudi da pišaju po meni. Jedan Uroš Stanić. Ti ćeš meni da kažeš. Nema puno... Ko provocira, ti ćeš meni da kažeš ja, ali neplanirano. Idi kradi hranu, bre. Ja ne provociram. Ovo ti je provokat. Ja ne provociram. On meni imitira. Sutula te. Ja sutula te, devojka neće da se druži s tobom. Ja sam ovako u svađi sa nekim ljudima. Neće više da se druže s tobom. Ljudje ga napadamo. A Uroš sve večeras govori u intervju ako me Darko bude pozvao. Da, da. Isto. Idi malo plači da bi išao na intervju. Dođi, Uroše. Dođi. Idi napravi scenu kao si prošla nedelje da ideš na intervju. Ne, ne, ne. Pozdrav za Darka. Pozdrav za Milana, za Ivanu, za Anu. Idi napravi scenu. Šta mi bacaš jaknu? Idi scenu napravi da ideš na intervju. Ovako. Najgledanijim televiziju. Došao Uroš i kaže... Na svetu. Na svetu. Tako da neću uroši svoje energiju na vas. Uroš večeras dominira u intervju ako me pozove. Idi udari glavom o zid, čoveče, da ideš na intervju. Uroš ne više. Idi udari glavom o zid. Neće Uroš ne više. Ajde, ljubavi. Ajde, sreko. Ne, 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 šta vi hoćete. Neću da vam znam šta vi hoćete. Ajde, idi udari glavom u zid tamo. Ne znam, Milana me napada, lepi mi. Pa idi da ješ na intervju. Šta je više ovo, ljudi, ostali se me napao. Ne, Mića te napao, mi ne. Nije te Mića napao, nego si ti pušao pa vidira. Ne napada tebe, niko, nego ti napadaš. Ti si napao Miću, ti si napao Milanu, ti si napao Blitu. Naravno da sve vide, naravno. Znači, kaži što me napada. Ovako, što se tiče Božidara, ja u sebi ne sadržam suje. Kako je ljubomora na tvoju? Ivana rekla si ljubomora na mene. Ivana rekla, kako je ljubomora? Ivana, se šalim, ti normalno. Može za Ivanicu, najbolju. Nema više smješnih klipova, Uroše. Čim se ne družiš, stane li Janjušem? Sinoć, si hteo bi zazoveš paniku i kao sa mnom. Uče mi šak suje mamu. Da, šta me, Uroše? Šta? Nemoj, šakit se! Pa psao si mi mamu. Šakit se! Pa ponovo si mi psao. Jebeš mi ponovo mamu. Evo obi. Ponovo mi jebeš mu. Šta si rekao? Moju majku nabiješ na glavi. Ali duže, vidješ ilu kuću napadaj. Pa vidiš šta radi? Da, ona psao. Šta gledaš u kamere? Ja sam u šoku. Ja u kamere ne gledam. Ja gledam u nebo. Ja u nebo gledam. Bože, Bože, da ne šta vam je ljudi u skinu. Ja ne gledam u kamere. Možda mi psuje mamu, sram te bilo ište. Ej, sršim ti mami u dupe, ajde, beđi od mene, pičkate. Sršim me u bolju, ajde. Moje mami. Jede, čoveš, pusti ga dok jede. Pusti me dok jedem, jebaću ti mamu. E, sad ću da kažem, Mići, sad ću da kažem, Mići, šta je za nema rado što? Ne, šta? Idi reci, Mići, da ga on brani, pokreći. Slušaš me. Kurva mala. Idi reci, ja sam kurva mala. Kurva mala koju karaju, ajde. Ljudi, šta vam je više? Šta vam je više, ljudi? Ostavite me na miru. Ja bi zamolio da me ostavite na miru. Ostavite me na miru, koju? Evo opet na ukanu. Božidara, o čemu ti pričaš? Delać! Druže, nisi zanimljiv, veruj mi, nisi zanimljiv. Božidara, ko si ti? Lakiću! Znači, a tebe šta stran bilo da mi ponovo psuješ malo?